Ej šefe, ime mi je Gaming. Ja sam stražar iz komunikacione uprave. Sam najbolji vaš plesač u upravi i najangažovaniji stražar u vašu plesačkom društvu. Šta misliš? Znači, sve ovo treba prevesti i ako treba uzbrdo, nizbrdo ili preko cijele šume, ja transportujem od A do B. Pa mogu prevesti čak i preko mora. Započet ću svoje zagrevanje. Sjećam se da gledanje Mančaoja mi je pomoglo da dobijem bolju kontrolu nad Suamnijem u borbi. Čim stavim svoju vašu masku, ja sam u svom fazonu. Si gladan? Uspeo sam da nađem fenomenalno mesto za večeru. Oni služe samo večeru i samo za pozvane. Ja častim.